Vrlo interesantno, zato što postoji ta vrsta pakosti, zlobe prema sobstvenoj zemlji. Kad mi još kažu, pratio, šta prepratite ljudi, ko zna ko je ovo, peta, šesta, sedma, koja je Miloševa? Sedma, osma. Ne razumem u čemu je problem. Šta vi u stvari hoćete da jednoj suverenoj, nezavisnoj i slobodnoj zemlji još određujete kad će da drži vežbe? A te vežbe našim vojnicima donose novo znanje. Te vežbe našim vojnicima donose bolje, kako se to zove, moj Siloviću, ja to zovem uvek bolju borbenu gotovost, on to zove funkcionalno, operativne, operabilno, funkcionalne, Bog će ga znati šta im to znači, ja to u rečniku ne mogu ni da nađem. Ali svakako to znači poboljšanje kapaciteta naše vojske, uvek naučite nešto od partnerskih armija, uvek vidite kako to ide. Ne vidim u čemu je problem, posebno što je naša politika jasna. Srbija je vojno neutralna i Srbija svoju poziciju vojne neutralnosti neće da menja. A onda će da kažu, pa što ne držiš sa drugima? Pa čekaj bre, ti drugi su u ratu ljudi. A je sad čekajte, završe bar rat. Pa ćemo to da radimo i sa njim. Ali mi nećemo da idemo u NATO i ne krijem to uopšte. Nema nikakvih zakulisnih igara i prevara i ne znam čega. Ne, nećemo u NATO, ne, nećemo ni u jedan vojni savez. Ni u onaj istočni nećemo, nećemo nigde. Hoćemo sami da čuvamo svoju zemlju, svoje nebo i zato koristim priliku da još jedan put pozovem sve naše ljude da 22. dođu u Batajnicu. Ja verujem da će biti stotine hiljade ljudi jer će to biti najveći prikaz do sada našeg naoružanja, opreme, verujem čak i municije, da vidite, da svi vide šta je to što naše fabrike u Srbiji proizvode i da ja kažem tim radnicima da oni ne brinu za svoj posao, mi ćemo nastaviti da izvozimo svoje oružje svuda po svetu u skladu sa međunarodno pravnim pravilima i zakonima. Jer naš je cilj da zarađujemo novac i naš je cilj da njihove porodice i njihove familije mogu da žive. A ne da se bave petparačkim besmislenim pričama koje, nažalost, moramo da slušamo i u sopstvenoj zemlji, a kojima je jedini cilj da se unizi pozicija naše Srbije.